i Majka Tobija koji nije imao veliku minutažu u nekim bitnim utakmicama Crvene zvezde. Lazić i Panter u još jednom duelu. Lazić je fauliran ovde od strane Kevina Pantera. Evo malo i Čarki. Sve ono zbog čega derbi ima posebnu draž. Mi ćemo ići na prvi televizijski timeout. Ovde ima šta da kaže Panter Jagu koji je pokušao odmah da digne Branka Lazića. Agresivan je bio i aktivan rukama, rekao ti malo čas Kevin Panter. Ovde ipak onda napravio faul. Trebalo bi da imamo sada televizijski timeout. Da, sad ćemo još koji trenutak. Smirile su se strasti na terenu. Mislim da